Maske koje su naši privatni preduzetnici šili su maske koje se šiju od čistog pamuka. U konsultaciji sa strukom, te maske su bolje da su i takve nego nikakve, odnosno da čovek koristi takvu pamučnu masku nego nikakvu. S obzirom da su to pamučne maske, mogu da se kuvaju, mogu da se dezinfikuju i sterilišu na taj način što se posle kuvanja peglaju sa peglom na visokoj temperaturi i mogu da se više puta koriste. Ja isto takvu masku koristim i mislim da je ovo vrlo korisna u smislu da mogu da je samo održavam i da je više puta koristim, a psihološki nekako to i bolje deluje i na okolinu. Evo, na poslu smo sa koleginicom, rukavice na ruke, maska na lice, ipak je to neka mera predostrožnosti i naravno razdaljina od 2 metra obavezna. I mislim da nema bojazni. A što se tiče atesta, kažu da uopšte nije potreban atest za takvu pamučnu masku, s obzirom da je ovo situacija kada je potrebno da se snađemo, da se zaštitimo, jer znate u prvom naletu da na već više od 10 dana nisu bile maske da se kupe u apotekama i onda je bilo ovo neko prelazno rešenje koje je u ovom trenutku dobilo i trajni karakter.